U osnovnoj školi Braće Vilotivić za učenike od prvog do četvrtog razreda dan je bio nesvakidašnji. Pokazali su da, iako su po uzrastu mali, znaju kako da prežive u prirodi kao da su odrasli. To je rezultat vrednog i dugotrajnog rada učiteljice koja specifičan projekat realizuje u ovoj školi već nekoliko godina. Naša škola je još pre 7 godina pokrenula projekat preživljavanje u prirodi. Bili smo gosti našeg izdvojenog odeljenja u Drakčićima, kampovali smo, postavljali šatore, ložili vatru, prečišćavali vodu. Bio je plan da 4. razred u svakoj generaciji prođe kroz taj projekat. Međutim, korona je sve to poremetila, tako da evo posle 7 godina mi ponovo pokrećemo taj projekat. Samo smo sada uključili sve učenike od 1. do 4. razreda i pozvali smo naše đake i učitelja iz Drakčića. Oni su danas tu naši gosti, zajedno se družimo. Kao što vidite, deca danas uživaju u druženju u prirodi. I u igri učimo te veštine postavljanja šatora, loženja vatre, prečišćavanja vode. Ono što je najvažnije, da kad sve ovo završimo, očistimo za sobom i deca pokažu da pored toga što uživaju u prirodi, znaju da brinu o njoj i da znamo da se odgovorno ponašamo prema našoj prirodi. Jasno je da se uloga prosvetnih radnika drastično promenila u odnosu na ranije vremena i da je sada zadatak njihov teži i zahtevniji, ali i kreativniji. Rezultat toga je i povećeno angažovanje učenika, pa tako nije bilo teško postaviti šator, založiti vatru, pomoći da se skuva pasulj. Zovem se Branko Petrović i idem u 2. razred osnovne škole Braće Vilotijević. Danas smo se malo bili ovde družili i pravili šatore. Meni ovo nije prvi put sada da pravim šator, jer sam imao, dok sam živao u selu, sam imao šator, ali ga je moj pas podcepao. I danas smo se baš lepo igrali. Ja se zovem Konstantin Zabunović, učenik sam 2. razreda osnovne škole Braće Vilotijević. I koji je tvoj zadatak danas ovde? Mi smo danas u našem školskom dvorištu improvizovali kampovanje. S obzirom da ja nikada nisam kampovao, ovo je za mene jedno potpuno novo iskustvo. I šta ti treba da radiš na tom kampovanju? Koji je tvoj zadatak? Moj zadatak na ovom kampovanju je da pomognem oko paljenja logorske vatre. Znaš to ili to i to je novo iskustvo? To mi je novo iskustvo. Zovem se Stefan, prvom prezivam se Vukumira. Moj zadatak je ovog dana da objasnim o pročišćavanju vode, kako se to radi. Kako se to radi? Pročišćavanje vode u prirodi, kad se nađe voda, mora se pročisti, zato što je puna bakterije. Onda se stavlja da se kuva, a postoje i razni filteri koje prolazi kroz filtere voda i pročisti ih. Ja bih voleo da bude više ovih časova i da se više družim s drugarima, a ne stalno budem na časovima. Zovem se Ognjen, a prezivam se Ristić. Iz Drakčića sam i došao sam ovde da bi naučio kako se postavljaju šatori, kako se pali vatra, kako se kuva pasulj i još mnogo toga. E, si znao nešto od toga ili ovo sve prvo iskustvo? Pa znao sam. Šta si znao? Pa da postavljam šatore i vatru da naložim. Ovde kod mojih drugara mnogo lepo i volao bih češće da se družimo. Pored učenja veština kako preživljavati u prirodi, organizovano je nekoliko radionica, poput one gde su učenici sakupljali okolne biljke i ređali ih u herbariju. Pronađi zakopano blago, ali i mala likovna kolonija koja je pokazala umetničke crte školaraca.